Aleksa Dedić, učenik 7. razreda. Ovdje sam sa mojom drugaricom iz 8. Ona će nam se predstaviti. Kako se zoveš? Ja sam Tijana Stojanović i idem u odeljenje 8.5. Kako bi sebe opisala u nekoliko reči? Pa ja sam druželjubiva, vesela, uvek sam tu da pomognem, malo više pričljiva. Ukratko predstavi svoje postignuće i navedi postignuće na koje se najviše ponosna. Pa, pored ove osnovne škole, ja završavam i osnovnu muzičku školu. Tu sam kroz svoje školovanje postigla mnoga dostignuća. 7 prvih nagrada, 3 druge i 1 treću. Među njima bih izdvojila ove 2 nagrade. Tu je međunarodno pijanističko takmičenje u Novom Sadu gde sam osvojila prvo mesto. I festival muzičkih i baletskih škola u Knjaževcu gde sam predstavljala našu muzičku školu i tu sam takođe osvojila prvo mesto. Je li neki događaj iz rada koji bi nam prepričala i nešto što će uvek da te ostane u sećanju? Pa tu su naše ekskurzije, zimovanja, sve predstave na kojima smo učestvovali, dani škole, Sveti Sava, te priredbe, sve i uvek ću pamtiti rad po svojim prijateljima koji su uvek bili tu za mene da mi pomognu kad god mi je trebala neka pomoć. I pamtit ću moju učiteljicu Vesnu Ilić i razrednu Mariju Živanović koje su mi obe bile kao druga majka. I gde se bi vidio za 10 godina? Pa kao studenta koji je završio Fakultet muzičkih umetnosti i naravno ja ne planiram tu da se zaustavim, nego kasnije idem na dalje usavršavanje, da završim master klas i nešto još više ako Bog da. A koja je tvoja poruka nastavnicima? A koja je učenicima? Pa za nastavnike da uvek budu tu za učenike kao što su i do sad bili, da imaju razumevanja i da budu vetar u leđa svima i da im pomažu u tome da ostvare svoje ciljeve. A za učenike da nikad ne odustanu od onoga što su zacrtali i eto, samo uz malo volje i truda oni mogu sve da postignu što žele. Hvala.